Znači, odgovor moram da dobijem. A onda razmišljamo da li se čita pitanje. Da li ste spremni? Da. Ko će prvi? Pa Nadica je prva. Pa evo, ja razmišljam. Ja razmišljam. Još. Ja mogu prvo. Ne, ne, znači, odgovor moraš da mi daš. A posle pričamo o pitanju. Odgovor je? Dva. Hoćeš da pročitaš pitanje? Hoću. Ajde. Da. Jovana, navedi tačan broj partnera sa kojima si bila intimna. Dva. Da. Sa Stefanom. Da, da, da. Hvala. Kenane, odgovor je? Zanimljivo pravo. Četiri. Četiri? Da. Hoćeš da pročitaš pitanje? Što da ne. Kenane, koliko ste puta real da i ti imali seks od tvojeg izlaska iz zadruge? Četiri puta. Da. Svaka čast. Moram da ti čestitam. Brate, sinovi smo se tek onaj... sinovi smo se tek onaj skučili. I prvi put prespavali. I šta kaže Rijalda, ili očekivala ili... Pitaju. Čekaj, čekaj. Imaću to pitanje za Rijalu, nemoj ništa sad da slušaš. Ali, brate, ako mi je zbog nekog drago, zbog tebe mi je drago. Brate, majke. Znači, stvarno, brate, ono, majke. Evo, hoćeš ja? Tvoj odgovor je? Ognjena Midžić.